iz dijaspore Enisu Pepic, i ako može, koja je inače Miss Sandžaka, godinama, koja će nam večeras predstaviti svoje manekenke. Htjela bih da pozdravim sve naše sponzore i sve ljude dobre volje koji su dobrim srcem bili uz nas sve vreme. A oni drugi, i njima želim još i više. Enisa, izvolim. Hvala najveće. Dobroveći, veliko mi je zadovoljstvo što večeras ovdje s vama. Dragi gosti, dobroveći i dobro vam došli na talent show prvi put na operu. U okviru ovog dana organizovana je Zvijezda mogu biti ja, sa puno zabavne pjesme i igre bez granica, kao i izbor za Miss Dijaspore. Na cijelu tu organizaciju se zahvaljujemo našim dragim damama, a to su Emina i Jasmina Jaksic, koje su vredno radile na svakom odličnom veliki aplauz za njih. Hvala. Hier begrüße ich Sie ganz herzlich zur heutigen Talentshow. Zum ersten Mal in Hannover. Ich wünsche euch ganz viel Spaß und viel Freude am heutigen Abend. Dankeschön.